razumiješ, ali ovega konja ja moram iskoristiti. To je to. Ako ti ne iskoristiš ovega konja, on će ti reći bager, a ti sta ku meni doj. Razumiješ? Pošto sam ja. I tako sunce moje. Razumiješ, kada je seks, onda je seks. Onda je tako ko mene. Onda je seks, onda ja seksan. Kada je lavur, onda je lavur.